Gospode, znam da je teško u ovom trenutku bilo šta kazati, ali evo pitaću kakva je dijagnoza, kakva je procena, kako da tvoj tim konačno dobije utakmicu? Pa ne znam šta da kažem sada, bilo šta posle ove utakmice reći, ne želim niti nekog da uvredim od igrača, ali stvarno neki treba da se zapitaju, ipak ovo je po meni ozbiljan rang takmičenja. Yes. Videli ste par ekipa koje su gostovale, mnogo su organizovanije od nas. Ja sam i prošli put rekao da mora mnogo toga da se promeni, očekivao sam bar neku želju veću kod igrača, vidite, sami smo dali sebi dva gola, tako da zasluženo nose bodove gosti. Ne znam kako ćemo dalje, probat ćemo što više da izvučemo do kraja. Opet kažem, veoma je teško, neredovni trenzi, sama organizacija oko tog igračkog kadra, mislim da je malo tu i selekcija igrača. Neki igrači koji su igrali u Radničkom zaista ne pokazuju ni delić onoga što su nekada pokazivali, tako da biće veoma teško. Treniraju oni, ti malo imaš igrača na treningu? Pa imam mali broj igrača, ali u biti igrači koji treniraju i nisu u prvom planu. Znači, da, ovi koji igraju ne dolaze, nema direkt na utakmicu, dolaze par njih, pola ekipe, tako da svaku utakmicu ja pred samu utakmicu i ne znam ko će sve doći, ko neće. Tako da je to veliki problem, neutreniranost i sama organizacija. Ja njih ne mogu da nateram na nešto ako je ovo klasičan amaterizam. Ja verujem da ostale ekipe su i plaćene i evo vidite, u ovoj ekipi ima par igrača koji su igrali u Pirotu. Just, i Jović, tako da su svi plaćeni. Ali opet mislim da možemo mnogo bolje, da igrači jednostavno moraju... Nema energije. Nema te energije. Ja koji sam veliki pozitivac u tom smislu, koji se nikad ne predajem, ali ja zaista ne vidim načina, ne samo ja, nego bilo ko da dođe i da bude trener, kako može da pomogne. Nemate ni gol igrača, nema ko gol da da. U ovoj ekipi, videli ste sami, mi našimo šanse. A sami dajemo golove. Sami smo dali golove, tako da je... Vremena za popravke, prvenstvo je dugo. Polusezona, totalna realizacija svega. Znači, veća ozbiljnost svih i uprave i igrača da se selektuju. Igrači na koje ja ću moći da računam cele nedelje na treninge, da mogu da odradim i neku postavku igre. Da se ozbiljno radi, da bi se ozbiljno igrao. Da se zna šta igramo. Ja, i prošlu utakmicu na gostovanju imali smo 1-0. Ja jedno pričam na poluvremenu, mi drugo radimo na terenu, izgubimo utakmicu, dobijen utakmicu. Evo sad isto. Mislim, ja ništa nisam mogao, nisam imao nikakvo rešenje u ovoj situaciji, zaista. Neću da skidam odgovornost za sebe, ali najlakše je napustati brod koji tone. Da. Ali ja ću ostati do kraja koliko mogu da pomognem. Mi radimo dobro, ali nije to to. Potrebno je da smo svi zajedno, da radimo, da su spremni. Rade nije ti lako. Pa nije sigurno, ali šta je tu je. Daćemo sve od sebe do kraja, da izvučemo još nešto ako možemo, pa onda na polusezoni da se vidi da li će i kako, da ne sad ne pričam i o tom do ulasku na budžet i o svemu, da se zna zašto se igra, ko dolazi, ko ne dolazi. Valjda će proleće biti bolje. Ili jednostavno da kažu, mi nemamo više mogućnosti svega da radimo, i onda jednostavno ko hoće da dolazi, da igra, da isteraju tu sezonu. I mislim da u ovom trenutku ne vidim da je sad kraj sezone, ne vidim kako možemo da ostanemo u ligi. Stvarno to i ne zaslužujemo u ovom trenutku. Ali ja se nadam da će nešto da se promeni, da treba nam pomoć, stvarno, treba nam pomoć. I ne mogu da kažem, iz opštine ljudi pokušavaju sigurno da nam pomognu i sve, nije to tako lako. Da, ali treba igrati, treba golove davati. Jasno, treba se spremiti. Neku želju na terenu. Ja danas drugih, možda prvih, u drugom poluvremenu 15 minuta se videla neka želja. I to je bilo sve. Mali trzaj. Rade glavu gore, idemo dalje. Tako je.